Ja moram da vam dodam samo jednu stvar. Ušteda je velika. 110 miliona je bilo planirano negde 2010. godine za ovaj priključak i za sređivanje tog stanja u vodosnabdevanju. To su ogromne pare. U dogovoru sa gradom i sobstvenim snagama mi smo uspeli da taj novac uštedimo, da kažem tako uslovno. Vojska je jedini sistem, čini mi se, koja u minut tačno plaća sve svoje obaveze i kad je vodosnabdevanje svih naših objekata u pitanju, kad je struje, kad su komunalije i sve ostale obaveze koje imamo i sa ponosom ističem da smo u 2014. u 2013. takođe završili bez dinara obaveze prema bilo koga. Gospodine Gašić, danas garde Vojske Srbije putuju u Rusiju na obeležavanje dana borbe protiv fašizma, pobede protiv fašizma. Koliko je ono što bi otputovala? Otputovala je. A ja sam htela spitam da li će ići na aerodrom? Ne, otputovala je, ispratio ih je načelnik generalštaba i ambasador Ruske federacije. Koliko je zapravo važno za srpsku vojsku da bude na Crvenoj zvezdi? Ministarstvo odbrane Vojska Srbije 70 godina pobede nad fašizmom doživljava i kao tekovinu naših predaka. Znači, nemojte zanemariti da je front koji je tadašnja jugoslovenska, a pre svega srpska vojska držala, u vreme 45. godine bio ogroman i zato su i savezničke snage imale značajne rezultate na svojim frontovima. Kažem to zato što se srpska vojska odazivala i pozivu na vojnu paradu tamo negde 2010. godine u Libiji. Srpska vojska je bila i na Jelisejskim poljima pre nekih 6 meseci na poziv francuske vlade. Srpska vojska je odazvala se i pozivu da učestvuje na paradi u Ruskoj federaciji. Srpska vojska je dobila poziv i od kineske vlade da učestvuje 3. septembra na takođe jednoj velikoj paradi povodom 70 godina pobjede od fašizma. Srpska vojska se našim precima odužila jednom veličanstvenom vojnom paradom u Beogradu u oktobru mesecu. Znači, mi, ljudi koji zaboravljaju svoju prošlost, neće imati ni budućnost. I mi funkcionišemo, a to vidite i svakodnevno, kao jedan dobar uigran tim i želja nam je da u 2015. godini imamo još značajnije rezultate i poboljšanje života pripadnika Vojske Srbije, prvo u objektima Vojske Srbije, a naravno i njihov socijalni status da bude na značajno boljem nivou krajem 2015. godine. Somborska kasarna je bila privilegovana i bila je privilegija neko da dođe da služi vojsku. I danas je. To sam htio da čujem, da li u kratko vreme vi ste posjetili više puta Somborsku kasarnu, da li će taj trend da... I danas je privilegija... Da li ćete se založiti da se vrati redovno služenje vojske? Pa da vam kažem, mi nismo ukinuli nikad redovno služenje vojske. Da bude obavezno. Međutim, period kada je doneta odluka o ukidanju redovnog služenja vojnog roka, mnogi objekti Vojske Srbije, mnoge kasarne Vojske Srbije su stavljene van upotrebe. Vreme koje je proteklo je učinilo da mnogi objekti Vojske Srbije budu uništeni i da bi nama, radili smo jednu analizu, trebale ogromna novčana sredstva da bi to ponovo mogli da stavimo u funkciju. Cilj nam je da u 2015. godini objekte koje koristimo, da zaposednemo još dve kasarne u Pirotu, Surdulici i 3. aerodrom Sjenica, znači da ga očistimo od zaostalih ubojnih sredstava i da ga sredimo i da u objektima u kojima jesmo sada uslovi za život naših vojnika budu onakvi kakvi zaslužuje srpski vojnik. Tako da je to sad plan, a kažem, to su ogromne novčane sredstva, otprilike negde oko 2,5 milijarde evra je potrebno samo inicijalno da bi se ti objekti ponovo vratili u funkciju. Eto, možete zamisliti koliko je šteta načinjena tada kada su donošene odluke o ukidanju vojnog roka, o rasprodaji imovine Vojske Srbije, o rasprodaji uniformi Vojske Srbije i sada ubrzano želimo da vratimo te resurse nazad. Nije to mali posao, nije to lak posao. Hvala. Hvala.